I čao ljudi, i pozdrav ljudi, idete ekran, danas igramo novu epizodu Games-Tata. Samo da ja uđem, Games, PS3, dajno sad, Nikola, jedna koja arena, to je moj skin, znači on ovo što igramo. Baš kuski, svidao. Ajde! Rančat. Rančat. Znači, reći. Jedan. Sirnu poruke za Face. Minut. Šano ljudi. Snimam preko super tema. Tako mislite to. Okej. Mislim da se to tako zove. Ako ne znam, ali da. Ajde, hoću da igram. Ajde, čekam ovoliko. Aha. Znate, drugi igrač mogu skin. Evo ga! Napokon! Defend nothing. 10. 50. 4. 0. 0. Zero. Tremoč. Ne. Oblisko. Malika, ali pohitno. Kad bridges, tako da imamo spredni. Mora da ga mnogo boli. Nećemo sve da sad. Ima. Ili pokuša mene da kile. Dobro ljudi, pokušat ćemo nešto da radimo. Da se dok se ne regenerišemo. Wow, ljudi, znači, ubili su me. Nikola, 01 koja arena.
I što mi je, što sam promukao, pošto sam se drao jučer, gdje sam na utakmici jednoj. Evo i neće da se sve. Sve. Aj sad. To je bilo to. Šalim se. Evo da vidimo ko je došao, da li je došao Nikola? Ne, on nije došao. Hajde i onda dođe, ali... On se malo zeznuo. Chuti, boom, shiki, boom, shiki, boom, shiki, boom. 4, 3, 2, 1, 0. Maro, radim parkour. Ovdje. Malo mora se radi parkour. Može jedan doda kovčeg. A čak i to! Ljudi, našli smo Iron. Znači, misli po meni bolja je nego mač. Tako da idemo gore. Da vidim da li ima neko pravo jer te to je molim kad imaš treningu, koliko? 10 spremaš, brate? 11 Tako 11? Lepo, mali imaju 10 9:20 u koliko imaš trening iskreno? 11 Ljudi, nastavljamo. Ono što već sobom, što malo trening. Ali dobro, ljudi. Idemo ovdje da radimo parkour. Onda, imamo ovako na pamet. Nema od česta. Mislim da gore. Ne, to je na terasi. Idemo na terasu. Šest, sjećam. Plan. To ljudi. Sad, možda samo mi treba kapta da budemo izgledala sve. To je obavezno. Šta je mod? Jedan gol čestek. Što da vratim ovdje. Samo je nešto radi. Tako. Još sad sam zaglavljen ili ne, lag. Ako ne prođi tamo. Tako je vidim što ne natriš u sobu. Znam da ne želim. Što spokojno.
ima isto tamo gore chest. Ne znam. Skroz gore, mnogo je pičini. Opa, gangsta. Noćim je tamo. Pijemo vodu, najteže ispoje, najgluplji. Zato što ja sam mogu da sam spopio kilogram. Će morati da spomenite način voda. Nego samo stiže. Luki strelu bilo kako ih nemam. Niko mi ne juri. Čili ne stvar. I da li realno i ljudi izgubili smo. To je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Vidimo se vrlo uskoro. Plus.